o Tomi Zdravkoviću. Znaš, kakav je to nemoralan film? On je polupanac, našao neku žensku, ja nisam gledao taj film, pričali su ljudi koji su gledali. Ja nisam gledao. Đubre film, brate. On našao, on nju maltretirao, on se s njom spanđao, on nju maltretirao, išao po kafanama, razumeš, ono, zdravlje, organizam mu se raspada, on viče, ja bi to sve ponovo, to je pravi, on je bravo kralju, lokanje, alkohol. Nema se, razumeš?